Pričaj mi o njoj, pričaj sve što znaš, reci da li je boli sad rastanak naš, ali nemoj lažnu nadu da mi daš. Pričaj mi o njoj, pričaj sve što znaš, reci da li je boli sad rastanak naš, ali nemoj lažnu nadu da mi daš. Pozdravi, pozdravi, mogu poslati oj suze, suze bi oj rekle se. I još uvek nije prebolela kraj. Idaš i je s kim, koja srećni taj, da li oj na licu lista sreće sjaj. Još uvek nije prebolela kraj. Pozdravi je, pozdravi, volim je to pre. Da mogu poslati oj suze, suze bi joj rekle. Bravo. Bravo. E, sad treba presuditi, svi ste fotu odlično odradili, ja mislim da pobednika zaista nema, zato ću Andreju zamoliti da svima donese nagrade. Opet nagrade. No, opet nagrade. I to najbolje za celu porodicu iz kompanije Agroživ, paštetiće, salamice, virsnice, volite Agroživ proizvode. Kako, kako da ne? Ovo je vrlo isplativa emisija. Jeli? Možemo i sutra da dođe. Doćićeš nam opet, jeli? E, ali isplativa je još zbog nečega. Osim ovih suhomesnatih proizvoda koje ste dobili, dobili ste još neke lepe stvarčice. Evo, Branka je već pokazala. Dobili ste ovako jednu lepu i praktičnu svesku u kojoj možete da pišete vaše recepte. Piše kompanija Agroživ, vrlo je praktična. Ovako se otvara, ali se lista ovako. Ovako, evo da se vidi. Mogu da se pišu pesme za tekstopisce. Zatim ste dobili ovako lep upakovan poklončić, a kad otvorite, unutra se nalazi još jedan blokčić. Evo ovakav. I nalazi se jedna mala olovka. Sad ću da je ovako izvadim. Evo je, ovo lišta. I to taman za ovaj blokčić. Vrlo praktično da zapišete neki recept. A ukoliko nemate odakle, evo pravi priručnik za to, Agroživ, mali kuvar, kao što vidite ovdje su fotografije mesa, naravno pilećeg, koje možete kupiti u Agroživu, a sa druge strane recept i način na koji da pripremite ova jela. Drage moje domaćice, mislim da će vam ovo, i domaćini naravno, mislim da će vam ovo biti korisno u kuhinji i da će vam prijati Agroživ proizvodi. I pileće. Nema vegetarijanaca, nema, ali tako svi jedete, odlično. Nema, vidi se. No, e, dobro. Ajde sada da vidimo i koliko se vi poznajete. Prvo da vidimo koliko poznajete Miljana. Prvo su pitanja o Miljanu. Dakle, pogađaju Marta i Kuki. Prvo glasi, kada je počeo da peva narodnu muziku? 2006. godine, 2009. ili 2011. 2006. Tačan odgovor. Pitanje broj 2. Koliko stihova zna na pamet? 2000, 5000 ili 20.000? 20.000. Tačan odgovor. Kako si pogodio? Pa, pošto je čovjek bio ranije radio gusle, nemoguće da malo zna. Jes. Znači to je... Logika. Da, to su stvari tačno. Koje... Tačno. Evo sada da vidimo koliko Miljan i Branka poznaju Kukija. Koji broj odela nosi? 48, 52 ili 54? 54. Tačan odgovor. E, sad jedno teško pitanje. Za koga navija? Sarajevo, Zvezda ili Želj? Valjda Zvezda. Zvezda je tačan odgovor. Pitanje o Branki. Kaže ovako. Šta je još snimila, osim ovog albuma na kom je i Šamar? Starogradske romanse, džez muziku ili klasičnu muziku? Starogradske. Tačan odgovor. Dobro, a pitanje broj dva. Kako se zove njen restoran? Bosanska kuća, Hollywood ili Madonna? Bosanska kuća. Tačan odgovor. Idemo na pitanje o Marti. Koje godišnje doba najviše voli? Leto, zimu, jesen ili proleće? Leto. Stalno leto. Leto, naravno. Tačan odgovor. Drugo pitanje. Koliko Marta ima dece? Dvoje, troje ili četvoro? Jedno, ali vredno. Jedno, ali vredno. Ovo je bilo trik pitanje. E, sad će Branka da postavi Kukiju jedno pitanje.
Kuki, gde ćeš nam sad prvo ići i pevati? Gde imaš gostovanje? Aha, putujem za Minhen i za Augsburg. A posle imam Graz, imam Ljubljanu, Kranj i tako dalje. Bravo, bravo, ti se znači nisi na radio, ideš. Imam, hvala. Dobro, Kuki, pitanje za Miljana. Pa pitao bi Miljana nešto, ja i on smo bili u jednoj priči 2005. mislim. Skupljali smo se, čak je bio jedan i čovek koji radi u MUP-u, mislim da je visoki funk. Jeste. Bio je u MUP-u. Pukovnik policije, ja. Bravo. Hteli smo da napravimo guslarsko društvo Vuk Karadžić, je li? Ne, Filip Višnjić. Filip Višnjić. Tako je. I oni su meni dali zadatak da ja nađem gde ćemo da napravimo logo, gde ćemo da napravimo oba, kako će to da amblem izgleda i sve to. Evo, Miljan je te godine propjevao narodnjake i sa guslarom. Propalo sve. Propalo i udruženje. Ma ne bi se rekli da je propalo, ali nekako to ad acta stavio. Ne, gotovo, eno, kod mene još onaj logo stoji, ono, ali niko se niti javio. Trebali smo, zaista, mogli trebali smo to let. Nešto. Fini su se ljudi tu skupljali, yes. Tako bili fine se. O tom potom. Dobro, Miljane, pitanje za Martu. Marta Savić, je li tako? Sava Marta. Sava Marta. Ajde, makar sjeti se jednog slavnog prezimenjaka. Svog? Mog? Savića. Pa, ima mnogo. Mislim, ja obožavam moje prezime. Pa kako, Dule Savić, pa Snežana Savić. Ma dovoljno. Milunka Savić, Pavle Savić. To samo apropo toga da je zaista tih Savića uspešno. Ima, imalo puno. Lepo prezime, da. Marta, pitanje za Branku. Jo, Brank, šta da te pitam? Koliko... Čekaj. Ja sam zaboravila. Htjela sam nešto da je pitam, ali sam zaboravila. Specijalno. Pošto toliko toga, ja nju privatno pitam i sad jedno pitanje ovde javno, ne znam baš. Sjeti se nešto. Šta bi je pitala? Evo, sad ste se srele, posle 100 godina, šta bi je prvo pitala? Kako je radi loka, koja je klopa najbolja. Aha, to sve znam. A to sve znam. Nema razine, ne znam naši gledati. Ja, odlično radi. Klopa je najbolja na svetu. Hoćeš li uvesti dok ja dođem u Sarajevu u restoran neki novi specijalitet? Aha. A, pa to možemo privatno ovako nešto uvesti, ali tamo ne isplati se menjati one jelovnike. Pa ne, ne, mislila sam da dodate još nešto da. Tih. Pošto su svi oštampani onako lepo sa slikama, to moj suprug fino kako bude jelo napravljeno, on uslika i na jelovniku, tako da jednostavnije je normalno strancima. Najbolji stek sam jela upravo u bosanskoj kući. Da, tako da ovako privatno možemo nešto spremiti, pošto i Marta je isto, sam jela i njena specijalitete, jako dobra domaćica i ja, pa mi to na licu mesta eksperimentišemo. Razmenite recept. Znamo se snaći u svakoj situaciji. Kad nema ništa od ništa, napravimo nešto. Lepo. Ali uvek, hvala Bogu, ima nešto u kući da se može napraviti. Marta je ovde već počela da crta, to naši gledalci nisu videli, ali sada će to isto uraditi na malo većem papiru. Hotel Izvor. Ovaj prestižni hotelsko-turistički kompleks će svoje goste očarati skladnom arhitekturom, modernim interijerom i najvišim nivom usluge i sadržaja, iz kog posebno ističemo wellness centar sa 9 bazena, preko 1000 kvadratnih metara vodenog gledala. Provedite vaš odmor u potpunom opuštanju. Hotel Izvor, Aranđelovac. Za početak prijateljstva ili nove ljubavi, poklonite desert u kome ćete zaista uživati. Prefinjeni ukus voćnog želea u sočnom zalogaju. Lovely Pionir. 30. salon Vojka, Novi Sad, ljubazno i stručno osoblje, atraktivne i moderne frizure, farbanje i nadugradnja kose, kvalitetna nega vaše kose, vrhunski parkov, profesional preparatima, prepoznatljivost, originalnost i praćenje svetskih trendova. Uživajte u lepom i prijatnom ambijentu našeg salona, a mi ćemo učiniti sve da odavde odete zadovoljni na smeni i da nam se ponovo vratite. Neka vaša kosa postane vaš zaštitni znak. 30. salon Vojka, radno vreme radnim danima od 11 do 20 časova, subotom od 8 do 15 časova. Ona je ekskluzivna.
ekskluzivna, nežna i topljiva. Istinski dragulj kome je teško odoleti. Hotel Izvor. Ovaj prestižni hotelsko-turistički kompleks će svoje goste očarati skladnom arhitekturom, modernim interijerom i najvišim nivom usluge i sadržaja, iz kojeg posebno ističemo wellness centar sa 9 bazena, preko 1000 kvadratnih metara vodenog gledala. Provedite vaš odmor u potpunom opuštanju. Hotel Izvor, Aranđelovac. Iz zlatnih polja i njivama okupanih suncem dolaze nam hrskavi vafli obogaćeni medom, najfinija krema posuta krančijem i seckanim lešnikom. Za celu porodicu ili samo za vas. San Mil Napolitanke. Pionir.